ostali igrači ne znaju da je on Archov nećak, tako da. I pre utakmice, Rocket ide kod svog oca i pogodi što mu kaže. Rocket, nemoj da daješ loše pasove. Okay. Ne, pogodio nas je oboje. Nema veze, da nastavim ja sa premisom. Ok, znači oni se biju protiv crvenih tigrova i pobedili su. Artegor biva ljut i kaže: Arče, znam da sam bolji od tebe. Dobro. I on se nervira, on je nervislom zašto je bio Arče. Ali to naše snežne klinice ne ohrabruje. I zatim, pošto je Sinet bio previše sebičan, on beži iz snežnih klinaca i misli da je on bolji od svih tamo snežnih klinaca. Jel te, on se uhurtio, znaš, on misli da je on sad neki najbolji Blitzcrank Keune. I da je on neki Chad, znaš, ali zapravo nije Chad. Izvini se taj prvi. Dobro. I on ide i kaže i vozi se sa snowboardom i padne sa njega. Okej, i? Nisi morao se baš još ne bi me ubio valjda. A, ima Ignite, upsan. Naravno da će mu biti onda. Padne sa njega i pogodi koga sretne. Miju? Kako reče? Ne, Artegora Nexusa. Jo. I Artegor mu kaže: misliš da možeš bolje da igraš, zar ne? Pa dobro, organizujem novi tim. Pozivam te da uđeš. I tako je se on pridružio Nek samo priđe. Artegorovom i jednom od njegovih loših timova. Nema mane! Jao. Već od timova koji su bukvalno. On ima milion timova i ovaj tim, pogodi kako mu se zove. O, divno. Dobre, pa je Minion, pazi. Pogodi kako mu se tim zove. Tim mu se zove ni manje ni više nego... O bože moj. Senke. Dobro. Okej, Senke. Sinet ulazi u Senke. I rematch protiv Rikersa se dešava, okej. Rikersi gube zato što naš tim igra kao pravi tim i jel te, oni su sposobni da pobede ovaj meč. Zato što igraju kao pravi tim i Jok je otvorio Flux kao i Mei i Tran. Sad još ostaje samo na hitu da dobije Flux. Ali međutim, tu imamo jednog lika, a.k.a. ne baš main negativca, ali jednog od zlobnih likova, to je Sonny Blackbones. Podsjećamo vas da je glava, ako uhvatite glavu Sonny Blackbonesa, nagrađeno 150.000 standard kredita. Za lepšu galaksiju pomozite Tehnoid. Uglavnom, Tehnoid je tu jedna kompanija koja se bavi jel te, robotima i tako tim tehno stvarima, kao što mu i samo ime kaže. I kada god prave reklamu, kada god su Arkadia vesti, to jest ekvivalencija RTS 1 dnevnika za ceo Achillean, pogodi koju reklamu stave. A ja uvek koristim Tehnoid šampon da moje metalno telo bude bolje. To govori njihov robot. Da, njihov robot. Pokušavam da povučem paralelu sa Korigonom, jer sam prilično sigurno da se tu nešto slično dešava, ali ne mogu da se setim. Imaju sličnu animaciju, što je najčudnije. Možda ih isti studio radio. Futuricon, francuski, moguće. 2002. kad je ovo izašlo? 2005. Moguće. I sada, ono što, gdje smo stali, izvini? Nema pojma, reklama, Futuricon, tek kurac. Pazi, da, to je samo smiješna neka reklama koju oni stavljaju, okej. Zatim, taj Tehnoid zapravo i nije toliko dobar, pošto
Pošto imamo tu negativca koji ima jedno od najcool imena u istoriji crtača. Pazi! Pogodi kako se zove. Decepti, ne. Blaylock. Oh. On je čovjek koji je zaslužan, pa ne baš zaslužan, ali jedan je od likova koji želi da se dokopa Metafluxa, to jest Daha Killiana, kako se profesionalno zove. I on želi da ga želi da ga koristi za neke malo sasi svrhe. Ako ga dovoljno puta pogodi možda uspem. Koje mi ne znamo naravno. Okej, i dešava se jedan šokantni plot twist, Freddy, a znaš koji je? Naravno da ima Ignite, inače slušam. Clamp! Znaš ko je Clamp, vjerovatno upamtio. Da bre. Clamp je zapravo izgubio pamćenje. I Aha. na sljedećoj utakmici na planeti Pirat, odakle Sony Blackbones potiče, saznajemo da su Clamp i ozloglašeni Sony Blackbones radili zajedno. I da su oni zapravo po originu naučnici. I da je Clamp zapravo odgovoran za stvaranje Metafluxa i za ledeno doba koje se desilo pre 15 godina. Oh, Kao i zato si mi dao tu ekspoziciju ranije. To je njegov Njega ima saradnik. dosta, pazi. Da, dobro si. Kao i njegov saradnik, jel te, Sonic Blackbones i njegov saradnik, što je Peter. Uglavnom, pošto je Sony, jel te, njegov saradnik, kako je Sony zapravo postao to što jeste? Blaylock je hteo da ga se dokopa, da se dokopa Metafluxa, ali ono što se desilo je začuđujuće. Ono što je se desilo je začuđujuće. Sonyjev avion Idi ispred! se crashuje. I pošto se njegov avion crashuje, on pada. I njegova žena pada. Žena mu je trudna, by the way. Ako me nervira ovaj video, nastavi. I Metaflux se razbija. I zato se dešava ledeno doba, zašto se Metaflux razbio. Pošto je njegova žena trudna, tačno pred porod. Pogodi koga ona rodi. Isus. Našeg jedinog D-Joka. Dobro. I... Znači da je Sony Blackbones otac od Joka. Šokantno znam. Znam da ti likovi ne znače ništa, pa ti nije šokantno, ali veruj mi, meni je bilo šokantno kad sam gledao kad sam bio mali. Anyways. Naši takmičari su se kvalifikovali za kup u bici protiv Jao, Pirata. zajebo sam. Ali evo jedan filler ark koji je jako smešan. Micro Ice zapravo ulazi u Pirate na jedno vreme i postaje... Skockali smo ga, ajde. Postaje izbeglica i pirati ga prate, on pomaže Sonyu, tako to malo ga je izlečio. Da, imamo to još jednog ključnog lika, Dame Simbai, znam, retardirano ime. Dame Simbai. Zato se tako zove Dame. Dobro. Ona dolazi sa planete Vambas i ona dolazi iz jednog udruženja, to udruženje je društvo Fluxa koje se bavi za sve Flux aktivnosti i oni uglavnom detektuju ako neko koristi Flux IRL i ako ga neko koristi galaktičkog fudbala u bilo koje svrhe imena. Sada, Dame Simba je također jako dobar... You're dead. Nisi dead. Jesam. Na mene su zaboravili. Ubi ga, možda ga ubiš više. Ne mogu, zato što je ovaj uzeo jebeni Ignite. Dobro, ne rade se. Uglavnom. Dame Simbai nadgleda ovog Clampa i Sony Blackbone se vraća Clampu i on ga podsjeća ko je on zapravo i njegovu historiju i sve to. I Clamp be like, Sony! Ali je dobar ovaj eko. Mora biti.
Sonny, Blackbones i Clamp su prijatelji. To sam rekao. I da. Dame Senpai nadgleda Clampa da vidi imali nekih sus aktivnosti kod njega i vidi da nema. Clamp je samo ok lik koji se pravi da nije sus. Ali dešava se plot twist. Sonny Blackbones kidnapuje Clampa da bi Clamp napravio metafluk za njega i zamenjuje ga klonom. Također, Sonny Blackbones mu je na lep način rekao da je stavio otrovnu ogrlicu na njegov vrat i ako uradi nešto sas, otrov će se proširiti kroz njegovo telo i ubit će ga. To je bukvalno Trials of Mana problem sa Jessicom i Hawkeyeom. Nema veze, nastavi. Jessica i Hawkeye. Okej. Nastavit ćemo. Uglavnom... Drži se ispred, mogu da ti izvučem ako si u problemu. Ako se kukaš, to jest. Clamp ne radi ništa sus. To je to, sada čekamo, biva kidnapovan, zamenjen je klonom. I kvalifikacije za galaktički fudbalski kup su gotove. Svetsko prvenstvo je počelo i hajmo da vidimo breket. Oni bivaju, snežni klinci bivaju primljeni u hotel u kom oni trebaju da rade i postoje jako velike zvezde, dobijaju skor, također i u jednom trenutku pobeđuju prošlogodišnje šampione galaktičkog fudbalskog kupa Munje. Ali si to rekao bespotrebno, ali nema veze dalje. Njihov Flux je bukvalno Flash. Zamisli Flash iz LoL-a, to je njihov. Aha, da. I suddenly svi su unlockovali kako se zove, Flux i da. Manje više to je to, svi imaju Flux. Pobeđuju njih, zatim pobeđuju Rikerse isto u kvalifikacijama, pobeđuju Kiklope, da, ima tim koji se zove Kiklop. Također i Senke zapravo imaju dosta dobar win rate, čak su i oni jedna vrsta favorita. Ali snežni klinci su veći favoriti, zar ne? Pa da, zato što su oni ipak protagonisti, mislim, stvarno. Ovo je jebeni crtani za decu, o čemu... Moram da se healujem. Ne znam da li su me ovi vidjeli, nisu me provalili, dobro. Nema mane, nema ništa, molim te pazi se. Snežni klinci pobeđuju, ali po koju cenu? Pa po jako veliku cenu kad malo bolje razmislimo, jer Hito biva povređen i zapravo on se vratio na teren, ali dosta je povređen tako da je njegov skill mnogo manji nego što je bio pre, ali i dalje dobar je igrač, može lepo da brani. Ne. Što mi se sviđa jako, jer Hito je jedan od najboljih likova u cijelom crtanom. Prema čudno jer je on gol. To što je on, povređeno, nema što da brani najbolje. I što se tiče njega, Clampa, Sonny ga spašava i Clamp se napokon vraća u odaje snežnih klinaca. I idemo na sam kraj. Jok dobija pretnju, pošto Blaylock ima Sonija, uhvatio ga je. Jok dobija Jok zapravo dobija ucenu. Ako hoće da Blaylock pusti Sonija da ide, da ga ne ubije, onda će Jok morati da igra previše loše. Ali ako Jok bude igrao... Mogu da spasim ultu, ajde, brani! Ako Jok ipak bude spas, ako Jok bude ipak dobro igrao, Sonny će biti ubijen. Sada Jok je između dve... Vatre. Izvući ću te, ne brini, ti ide malo seža, tu je slobodno. Jok je između dve vatre, izvuci me!
Our bond preserves, gledaj sad ovo. Džok je, jel te, između dve vatre i ne zna kako će, ne zna gdje će. Što je iskreno da tebi neko kaže, ej, ubit ću ti oca, ali ako budeš igrao loše, ostavit ću ga na miru, kako bi ti reagovao? Pička materina. Okej. LM. Report jungler. I on igra loše. I Arch zna da igra loše. Oh I Arch fuck, on mu je mora da rekao, dođe. Džok, nemoj da igraš loše. I znaju da je, i Arch zna da će Sony još malo biti spašen, što je dobra stvar. Mada, Džok ne nastavlja da igra loše, zapravo nastavlja da igra dobro protiv Senki u finalu. Probaj turet, molim te. Prego što se vrati onaj. I Senke, Senke maltene za bolje sutra! Gledaj koliko je teki, ne mogu da skinem. I ovo mana varijera glupa. Dobro, ali tu se Ko je ovo? dešava još jedan plot twist. Sinet dobija ponudu od Blaylocka, a ta ponuda je da kada bude bilo finale kupa i ako izgubili pobedi, da uzme pehar i da u pehar ubaci čip koji će da neutrališe sve flukseve i da ih uništi. Okej. On to prihvata. Nije valjda da se desilo ono što se desilo. Oh, kurac. A tako blizu kraja.